Zdravo, gde ste, šta ima? Svi vi koji me pratite sigurno ste primetili da nisam izbacio ništa novo već više od 2 nedelje. Ne znam da li je nekome prka zbog toga, ali ja moram da kažem da ja jako cenim sve vas koji me pratite. Svih 30, siguran sam da vas ima bar toliko. I razmišljam ja o tome, naravno da gledam koliko ljudi me prati, ali s druge strane, ja još uvijek najviše snimam zbog sebe, da ja kažem ono što hoću. Tako da ako to sluša vas 20 ili 30 ili 50 i nekoga to zanima i nekome to znači, to je dosta. Mislim da u školi mene nisu toliko slušali, jeste ono bilo veće odeljenje, ali pola njih prevraća očima, a nastavnik je u sezonu u redu pajao. Rekao si dovoljno, sedi 5. I stvarno sam dobio 5. Nije sam štreber. Ali tu smo gde smo, bavim se različitim stvarima i uz to snimam i ovo za YouTube. Tako da, na neki način ja sam influencer. Doduše ima tu ona podkategorija mikroinfluencer, ali ja sebe ne smatram mikroinfluencerom. Ja sam nanoinfluencer. To znači, prate me skoro svi ukućani, nekoliko ortaka i 3 lika koji ni sami ne znaju otkud na mom kanalu. A ja snimam. Dakle, nisam bio tu. U principu nisam stigao da objavljam, bio sam u pokretu, stigao sam da snimam, ali nisam stigao da to sve montiram i objavljujem. Išao sam na neko planinarenje, imao druženja, putovao sam u inostranstvo, bio sam u Nemačkoj i sve to mi je prijalo. Doduše, nakupilo se obaveza, ali nakupilo se materijala i sad ću da krenem to da montiram i lagano da objavljujem, tako da u decembru očekujte puno od mene. Verovatno, to neće biti dnevni upload, ono, vlogmas, kako ga zovu, vlogžić, ali 3-4 videa nedeljno do kraja meseca, to bi lako moglo da se desi. Objavit ću prvo neka 2-3 videa koje stoje i čekaju, već su do pola spremni, treba da ih dovršim, a posle toga planinarenje, a onda idu vlogovi iz Nemačke, to će vratno idu 4-5 epizoda, počinje već i zimska sezona, tako će biti i nekih zimskih tema, pripremi su još i 2-3 priloga o digitalnim fotoaparatima i fotografiji, znači su tu još tema, tako da očekujte svašta, spreman sam, radim, stižu novi videi, idemo. Zaboravio sam da kažem, negde u međuvremenu sam prešao i 100 videa na kanalu, ovo je negde 110, 120 ili više. I hteo sam to da obeležim kao nešto posebno, ali nisam stigao. Lepo mi je bilo da se bavim drugim stvarima i da snimam, nego da se bavim tim jubilarnim videom. Doduše, na istu foru sam preskočio i godinu dana postojanja kanala, 50. video pre toga, ali nema veze, možda napravim neku feštu za 200. Pa ako nastavite ovoliko da me pratite i da budem ovoliko uticaj, mogu i sve da vas pozovem na piće, bankrotirati neću, ali hoću da snimam jer imam još svašta da kažem. Tako da, kreću nove videe za 2-3 dana. Gledamo se.